Cilj ove priče je u stvari da mi podignemo pozornost na hronične nezarazne bolesti, prvenstveno dijabetes, jer politika ponekad zaboravi na jako važne stvari. Mi smo tu da ih podsjetimo da postojimo i da je malo ulaganje u prevenciju dijabetesa i drugih nezarazne bolesti velika ušteda kasnije u sprečavanju komplikacije. U ovoj priči ćemo mi raditi prevenciju dijabetesa finskim upitnikom. To je testiranje sa 8 pitanja gde građani mogu da procene svoj rizik za dijabetes, da im merimo glikemije i da u sve to prikupljamo potpise za nešto što su pacijenti iz Saveza smatrali da je najvažnije, a to je da bude veći broj endokrinologa pedijatara u Srbiji, da bude više tračica za merenje glikemije i samokontrolu i da se novi lekovi konačno pojave na listama Zdravstvenog fonda Srbije. Šta je ono što je potrebno, odnosno koliko potpisa je potrebno za ono što zapravo želite i šta će biti kasnije sa tim potpisima? Ova naša kampanja je zvanično prijavljena Povereniku za informacije i mi smo prijavili 5000 potpisa, očekujemo ćemo toliko skupiti u roku od mesec dana i postavljamo te potpise sa našim zahtevima predati nove vladi koja bude formirana na kraju naše kampanje. Još samo jedno pitanje, osim Zaječara, da li će ovakvih akcija biti u drugim gradovima i kada? Ovakva akcija je bila u Nišu 1. aprila, bit će u Šapcu, bit će u Novom Sadu, bit će u Beogradu, bit će u Kragujevcu. Ja baš ne znam tačne datume, ali će građani biti obavešteni na vreme, postoji šema akcije, otprilike na 2-3 dana je akcija u većim gradovima Srbije.